ono, znam. Ona, ona. Šta da pitam, nemam pojma. Ovaj, zato što mi ne odgovara više ni u jednom smislu, nije mi zanimljiv, dosadan mi je. Tako... Da, ja onda se ne druži sa mnom. Da, pa naravno da se ja ne družim sa tobom i ja te izbjegavam, tako beži, da... Beži, bre, budalo jedna. Ovaj, i izbjegavat ću ga do kraja, uopšte mi se... I ona mene izbjegava. Pa naravno da te izbjegavam. Ko ti je ovako inspirativno? Beži, budalo, skinuo sam te skurca, legendu, da te nije mene, ne bi postao. Mi, a, to je već drugo pitanje, izvini moj. Tako da... Konstruktivno pitanje, rekla. Bolje da neko čuti da ne bi počela ja da pričam nešto. E ovako. Ne, dobro, a, čekaj, polako, tu smo još dva mesta. Da, da. Čekaj, tu smo još dva mesta, samo lagano. Samo lagano. Sve ti jebem raspada. Šta je rekao, nisam čula? Šta je rekao, nisam čula? Mršu, pičku, materinu, pološu. Pa dobro, zapite se.